snimao sam se uvek, zato i voleo rado da govorim kad mi se pruži prilika, bilo privatno, bilo javno. Pa moj posao kao interpretatora se sastoji u tome da pravu misao doturim do publike. Da onaj koji to sluša, da mu bude jasnije nego kad bi čitao sam. Ako ja u tome uspem, onda ima razloga da postoji neko ko se zove interpretator aforizma ili satire ili ne znam čega. Inače ne. Naš sagovornik je i glumec Mida Stevanović. Mida, posle toliko godina rada u teatru, u pozorištu i tog vašeg odnosa prema drami, komediji, različitim pozorišnim tekstovima, podtekstovima, romanesknim kivima, kakav je vaš odnos kao glumca, možda i to je jedan aspekt posmatranja prema satiri? Ja sam se uvek zanimao za satiru, o toj činjenici bi svedočilo moje 20-godišnje ili malo duže kupovanje, redovno kupovanje Ježa, od nekog vremena ga ne kupujem. Ali svejedno u drugim novinama pratim satirične rubrike, tako da sam poodavno čuo i za kolegu Baljka, a i za mnoge druge kojima nekima ni imena ne znam, ali prosto to čitam, pa i Pavle Kovačević je jedan od mojih drugova, pa Vita Teofilović, tako. Zanimao sam se uvek, zato i voleo rado da govorim kad mi se pruži prilika, bilo privatno, bilo javno. Kada u nekom dramskom tekstu mi da osjetite neke satirične tonove, akcente, kako nastojite da to izgleda, da se to čuje u publici tamo preko rampe? Zanimao sam se uvek, zato i voleo rado da govorim kad mi se pruži prilika, bilo privatno, bilo javno. Pa moj posao kao interpretatora se sastoji u tome da pravu misao doturim do publike. Da onaj koji to sluša, da mu bude jasnije nego kad bi čitao sam. Ako ja u tome uspem, onda ima razloga da postoji neko ko se zove interpretator aforizma ili satire ili ne znam čega. Inače ne.